Ženski rukometni klub Pirot je na Bogojavljenje počeo pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Prvom treningu prisustvovalo je 20 rukometašica. Priključene su i neke devojčice iz mlađih kategorija. Posle obraćanja legendarnog Saše Pančića Panse, plan pripreme iznela je trener ekipe Nina Tošić. Problem im zadaje činjenica da se još uvek ne zna kada će prvenstvo biti nastavljeno. Prijela im je možda ova pauza. Ja se samo iskreno nadam da to neko obaveštenje koje smo mi dobili ranije, da prvenstvo počinje zadnja nedelja februara, odnosno kolo koje je bilo odloženo i da u martu krene prolećni deo prvenstva. Međutim, sad smo nešto bili dobili obaveštenje da se to nešto planira u aprilu. Mi smo pisali neki dopis žalbu, da tako kažem, kolege, dosta njih se to pobunilo, je to ipak velika pauza. Oni su juče imali neki sastanak, mi svakog trenutka očekujemo neko obaveštenje. Što se mene tiče, okupili smo se i spremamo se kao da će prvenstvo krenuti te zadnje nedelje februara i da imamo dovoljno vremena za pripreme. Sve igračice iz prvog dela prvenstva su na okupu. Ekipa će trenirati u hali Kej. Ženski rukometni klub Pirot je jesenji prvak, pa su jasne i ambicije. Mi smo pre svega jedna iskusna ekipa, vredna i radna, što se videlo na terenu i naravno nadamo se tom prvom mestu koje će sa sigurnošću, mogu da kažem, i osvojiti. Naravno i mi se nadamo tom prvom mestu i u prolećnom delu prvenstva. Pripreme kao za svaki sport, pripremni deo je najteži za svakog igrača, to je suvoparno trčanje, tek kasnije dolazi lopta, ali to mora da se pregura taj pripremni deo. Prvotinke Ivana Savić i Ivana Ćirić paralelno sa prvim timom rade i kao treneri mlađih kategorija. Neki od devojčica su priključene prvom timu. Priključili smo devojčice iz škole rukometa, tačnije koju vodimo Ika Ćirić i ja. Njih 10 je došlo ove godine i nadamo se da će stasati, da će zaigrati zajedno sa nama. To je nama i cilj da podmladimo pre svega prvu ekipu. Isto tako hoću da se nadovežem da Ivana Ćirić i ja radimo sa mlađim kategorijama u pedagoškoj školi ponedeljkom i sredom. Ja sam Svetlana Filipović, došla sam iz škole rukometa i drago mi je da treniram sa svojim trenerima i drugom decom. Hoće li ovo biti naporno, da li se plašiš ili si željna dokazivanja? Pa volim da treniram i možda, mislim da će biti naporno, ali mogu. Da. Na početku priprema radit će se na sticanju kondicije, a potom sledi rad sa loptom. Planirano je i nekoliko trening utakmica, a kada će one biti odigrane, zavisi od konačne odluke Saveza o tome kada će prvenstvo biti nastavljeno. Svi u klubu se nadaju da će to biti poslednji vikend u februaru.